James Patterson, ja, Alex Cross. Još od romana Prikrade se pauk, Patterson nije imao ovako snažan, strašan, napet i pre svega odličan triler. Hoće li Alex Cross opstati posle ovog najjezivijeg i najličnijeg slučaja u životu? Izvučen s porodične proslave, detektiv Alex Cross saznaje užasnu vest. Voljena rođaka je svirepo ubijena. Zaklinjući se da će uhvatiti njenog ubicu, Cross ubrzo shvata da je ona bila deo jedne od najopakijih vašingtonskih zavera, a nije bila ni jedina žrtva istog zločinca. Lov na ubicu vodi Alexa Crossa do mesta gde svaka fantazija može da postane stvarnost. Ubrzo se suočava s nekim veoma značajnim, zaštićenim i opasnim ljudima koji će učiniti sve da sačuvaju svoje tajne. Kako se približava ubici, Cross otkriva dokaze koji ukazuju na nemoguće, na saznanje koje bi moglo uzdrmati čitavu zemlju. Beži. Bio je to jedini savet koji je Tony Nicholson imao za suprugu pre no što joj pustio ruku i sam jurnuo prema zadnjim vratima. Sve je postalo relativno. Samo opstanak nije. A sigurno da opstaju oni najsposobniji. Stigao je do kuhinje gde je naletao pravo na niskog, čvrstog latinoamerikanca koji je naišao s te strane. Ko je sad ođevala pa ovaj? Nastalo je komešanje, zatim neizreciv prasak u njegovom kolenu. Dok je padao kao u magli, primetio je francuski ključ u ruci tog čoveka. Ostao je na podu. Prvo je osjećao samo bol, veliku crvenu loptu bola kako mu se razliva po čitavoj nozi. Zatim su se pojavile lisice. I pre nego što je shvatio šta je to, već su mu se urezale uz globove. Lisice. Onda ga je latinoamerički uljez odvukao za kragnu sve do dnevne sobe, gde ga je bacio nasred tepiha. Charlotte je sedela na jednoj od fotelja Barcelona sa srebrnom trakom zalepljenom preko usta. Drugi muškarac, zar ih je bilo samo dvojica, stajao je iznad nje i gledao. Nicholsona tek donekle zainteresovano. Tako reći sa dosadom, kao da ovako nešto radi svakodnevno. Nisu bili ni FBI ni policija, to mu se činilo da je jasno. A nisu bili ni nalik onoj dvojici siledžija od prošle nedelje. Odeća im je bila tamna, skijaške kape su podigli s lica, a na rukama su imali rukavice od lateksa. Nisu baš pajkani, ali su blizu, bivši policajci. Specijalne jedinice. Onaj koji ga je napao imao je slomljen nos, a tamnim očima ga je posmatrao kao neki bezvredni primjerak. Disk. Bilo je jedino što je izgovorio. Disk? Iscedio je tu reč Nicholson kroz stisnute zube. O čemu dobro ga pričaš? Ko ste vas dvojica? Dva. Volim taj broj. Pogledao je na sat od nerađajućeg čelika. Imaš oko 2 minuta. 2 minuta ili šta? Pitao je Nicholson, ali tad je ugledao odgovor na to pitanje. Onaj više je izvukao providnu plastičnu kesu i navukao je Charlotte na glavu. Ona se je koprcala, ali joj je bez ikakve muke stegao srebrnom trakom oko vrata i zapečatio joj glavu u plastici. Nicholson je video kako se Charlottin izraz lica menja dok shvata šta se tačno događa. Javila mu se mrva sažaljenja, možda čak nekadašnje ljubavi, nešto osjećajno i prosto ljudsko. Prvi put posle mnogo godina osjetio je povezanost sa Charlotte. Ludi ste, ne možete to da uradite, dreknuo je na onog što mu je držao ženu. Vi to radite, gospodine Nicholsone. Potpuno upravljate situacijom. Ne upravljamo mi. Sve je do vas. Zaboga, naterajte nas da stanemo. Ali čak i ne shvatam šta hoćete. Kažite mi šta je to.
bacio se prema Charlotte, ali ga je povređeno koleno zadržalo, pa se sramno zaglavio između kauča i niskog stola. Molim vas, recite mi šta hoćete. Ne razumem vas. Nicholson je molio urlajući sve glasa, najubedljivije što je mogao. Bila je to životna predstava, a tako je moralo da bude. Kad je stigao do kauča, Charlotte se umirila. Plave oči su je bile iskolačene. Glava se ljuljala nad ramenom kao marionete što čeka da je podignu. Bilo je to groteksno, glava s plastičnom kesom, pa je na to lako reagovao. Skotovi jedni, skotovi, ubili ste je. Verujete li mi sad, ili ovo bilo potrebno? Ona dvojica su i dalje bili mirni. Zagledali su se, slegnuli ramenima. Treba da krenemo, kazao je belac. Onaj drugi je klimnuo glavom. A Nicholson je načas pomislio da se izvukao, da je ono idemo podrazumevalo samo njih dvojicu. No nije. Jedan od njih je podigao Charlotte, a drugi je povukao Nicholsona. Pošto je bio primoran da, oslanjajući se na zdravu nogu, šepa prema vratima, a posle sam Bog zna kuda, Nicholson je pomislio nešto vrlo neobično. Zažalio je što nije bio bolji prema Charlotte.